Još jednom dobro jutro, poštovani gledalci. Nastavljamo sa programom. Naša tema sada biće krov nad glavom za heroja sa Košara. Akciji gradnje kuće porodice Lučić pridružili su se lokalni privrednici i komšije u Bukovcu. Heroj teško živi, ali uskoro sa krovom nad glavom. Gledajući smrti u oči, zaslužio je bolje sutra. O svemu ovome sa nama u studiju upravo Radovan Lučić, heroj sa Košara. Dobar dan, dobrodošli. Bolje vas našla. I Boban Janković, predsednik opštine Mionica. Dobar dan i vama. Dobar dan. Koji je sasvim sigurno najzaslužniji što se ovo i desilo kao pozitivan primer i podstrek i drugim predsednicima opština da povedu računa kao što ste vi poveli o vašem sugrađaninu. Pa dobro, pre svega da kažem Radovanu Lučiću. Radovan zaista čovjek koji je veoma skroman pre svega. Eto, ja koliko godina sam bio predsednik opštine, on nikada nije došao da traži bilo šta. I onda se slučajno sa svim okolnosti zahvaljujući društvenim mrežama, kada su mi pisali neke njegove komšije, onda smo izašli na teren i onda kad smo izašli gore, onda smo videli, tako to što smo videli. I zaista je jedan jako skroman čovjek koji ćuti, ne traži ništa, zaista njemu bila najpotrebnija pomoć. Ali vi ste ga čuli i u njegovoj ćutnji, vi ste ga čuli. Tako je, mi smo ga čuli u njegovoj ćutnji. Zaista za svako poštovanje. Pa, gledajte, čovjek je velik onoliko koliko pomogne drugima. A ako pomogne onima kojima je ta pomoć najpotrebnija, onda je on još veći. Dakle, ja kažem još jednom hvala svim ljudima, komšijama iz sela Bukovca, hvala ljudima, privrednicima koji su se odazvali pozivu i mi svakodnevno imamo ljude koji žele da pomognu kako bi, pre svega, najmlađi član porodice, Miloš, tako dobio ovaj krov nad glavom. Mi kad smo prvi put došli tamo, bila je supruga njegova već u poodmakloj trudnoći, ili tako? Bio je njegov tata, bila je supruga, ti si bio negde radio, tako nisi bio tu. Radio, radio, u firmi. I to je neverovatna stvar, uđete u jednu, da kažemo, u temelj samo kuće, koja je prekrivena zemljom, sa dva odeljenja. Tamo negde pored je bila jedan pomoćni objekat koji bi zapalio nešto, tako? I oni ljudi tu žive. To je neverovatno. I verujte da mi nismo znali da je on čuvao granicu srpske pokrajine Kosova. U najtežim trenucima za Republiku Srbiju. Za Republiku Srbiju. Vidimo koliko to posle 22 godine opet se slične stvari dešavaju dole, pokušavajući i čitav, da kažem, čitav politički vrt da sačuva ono što se sačuvati može. A on je čovjek učestvovao dole i branio, kažemo, svoju državu i živi nekim nehumanim uslovima. Tako da je to svakako, mislim da svaki normalan čovjek i svako ko... Ali činjenica da se nije preterano ni pričalo i niti se čulo preterano, čak i oni koji su bili glasniji, njegovi saborci. Pa nije se čulo, verujte, mi imamo nekoliko ljudi koji su zaista sa teritorije opštine Mionice i učestvovali dole i bili u prvim redovima kada se branila srpska država. Nije bilo popularno da se baš priča o tom. Svi oni su pretrpeli jako težak period svog života, provodeći vreme i gledajući to što su gledali. I oni su svi, počeo od prvog do poslednjeg koji ja znam, zaista su skromni ljudi, veoma vredni i svi ćute, ne traže ništa. I kažem, pogotovo Radovan, kada sam ga vidio prvi put, ja kažem, ako ne mogu da verujem, takav skroman čovjek, bio dole, radio to što je radio i sada ćuti, nema krov nad glavom i videli smo da je zaista njemu ta pomoć najpotrebnija. Radovan je dobio si krov nad glavom sa svojom porodicom. Sad se mnogo bolje živi, ili tako? Mnogo bolje, mnogo. A se sećaš oni trenutak na granici s Albanijom? Kako se ne sećam, sećam se i to vrlo... To verovatno nikada neće zaboraviti. Nikada, nikada. Bilo je stvarno teško. Bilo je, baš. Šta bi izdvojio ovako kao neki događaj sa same granice iz tog vremena? Pa ja to nikad nisam ni voleo ni da pričam baš o tome i... Eto, bilo je... Ali se preživjelo i odbranila se otadžbina. Pa, hvala Bogu. Evo, upravo imamo snimke sa gradnje Radovane tvoje porodične kuće, zahvaljujući predsedniku opštine koji se angažovao da objedini sve te, tu solidarnost sugrađana, da ti poboljša uslove života, ti si to stvarno zaslužio. Koliki je bio odaziv na pomoć ovoj akciji? Zaista bio veliki odaziv. Pa naš posao jeste da sprovodimo politiku sa Republike na lokal. I naš zadatak jeste da brinemo o svakom čoveku na našoj teritoriji. Tako i pogotovo, kažem još jednom, kada smo pokrenuli čitavu akciju, veliki broj ljudi se javlja i svakodnevno želi da pomogne, želi da da neki doprinos kako bi... Znate li situaciju da su dolaze ljudi iz Centra za socijalni rad i kada su videli u kakvim uslovima oni žive? Šta je preto? Recimo iskreno. Da budemo iskreni. Čak su mislili da oduzmu dete. To je to. I mi smo ovdje sačuvali, da kažem, jedinstvo i zajednicu porodice Lučić, koja će zajedno živjeti pod istim krovom.
koji je, da kažem, opet produkt svih nas zajedno i pre svega privrednika, komšija i države Srbije, svih. A kako se to uvek taj centar za socijalni rad nađe na nekoj pogrešnoj strani? Pa evo, mi smo uspeli. Ali su mogli oni nešto drugo da preduzmu, osim da insistiraju da se, recimo, rasturi ta porodica? Kako im nije palo na pamet to što je vama palo? Pa gledajte, zato što... To im nije posao. To je duga priča. Naš posao je da sačuvamo zajednicu porodice Lučić. Naš posao je da s njima obezbedimo krovnu glavu. To je posao svih institucija, sistema u koje spadaju i oni. A posebno imajući u vidu da jedan čovjek proveo jedan deo života dole na granici i radio to što radio. Oprostite, ove snimci koje sada gledamo, u stvari koje možemo da vidimo ovde na ekranu, od kada je to? To je od pre možda 10 dana. U smislu koliko su radovi odmakli od ovoga što mi sad radovi su sad će, radimo na krovu. Dobro. Tako da će, ja nadam se, već u oktobru mesecu kuće biti useljiva. Sasvim sigurno pre zime. Pre zime sigurno. Tako je, smesti će se porodica Lučić u nove uslove života, dete će imati svoju sobu i vi mir. I jedno dete, i drugo dete, i deka, i oni supruga. Svi će imati zajednički krov nad glavom. Hvala Bogu. Što se tiče same akcije i tolike, kako da kažem, zainteresovanosti baš vaših sugrađana da pomognu, to je stvarno za svaku pohvalu, prosto nemamo prilike da ovakvu priču čujemo svakodnevno i onda sad kad je već... Pa gledajte, ono što je najvažnije reći da bilo koja lepa i humana akcija, solidarna akcija, uvezuje ljude. Čini ih zajednicom jednom i ja sam srećan i ponosan na moje Bukovčane i sve Mioničane koji su dali veliki doprinos ka jednom cilju, a bio je cilj tako da Lučići dobiju krov nad glavom. I kažem, zadatak svih nas i funkcionera i svih, da kažemo, koji su društveno odgovorni, socijalno odgovorni, jeste da pomognemo ljudima kao što je Radovan i kao što je mali bebac Miloša, tako. Da, Srbi jesu solidarni, samo i treba neko motivisati. Samo malo treba motivisati, pa da vidimo naš posao, da malo motivišemo ljude. Mi se nadamo da ćemo i mi sa ovim prilogom koji ste vi sve to primjer, pozitivan primjer, biti posticaj još nekim predsednicima opštine ili nekim institucijama sistema da krenu u vašim stopama. Pa dobro, mislim, gledajte, to je naš zadatak, svih nas koji imamo, da kažemo, zadatak da sprovodimo politiku našeg predsjednika Aleksandra Vučića na lokal. I to jeste naša obaveza da pratimo kada je u pitanju i ovakav slučaj kao Radovanov. Naravno, postoji drugi slučaj i drugi način da se pomogne ljudima. Da li je to kroz pomaganje u smislu u obrazovanju, u zdravstvu, a između ostalo i kada je socijalno pitanje, kada pričamo o socijalnoj zaštiti i kada je u pitanju život nekih ljudi i uslova života koji treba da budu jednako humani za čitave, za sve porodice, a posebno, kažem, sada u ovom slučaju porodicu Lučić. Da li možda postoji još neka akcija na teritoriji vaše opštine koja se sprovodi? Pa znate šta? Koju bi trebali da spomenemo? Pa dobro, mi sprovodimo nekoliko tih humanih i dobrih akcija. Mi, kažemo, kao lokalna samouprava svake godine dajemo đacima, prvacima besplatne knjige, one koji su socijalno ugroženi. Koju uopšte nije zanemarljiv trošak za porodicu? Pa naravno, gledamo da olakšamo ljudima troškove života, tako da njihovi budžeti ostanu, kažemo, malo veći kada je u pitanju neki trošak koji je fiksan, koji je oblazi, neminovan. Tako da tu gledamo da pomognemo ljude da sve one koji nisu mogućnosti da plaćaju određene komunalne usluge, koji nisu mogućnosti da obezbede svoje deci neku ekskurziju, nisu mogućnosti da pruže. Čak mogu reći da smo mi na našoj lokalnoj samoupravi uspeli da osnovali smo Centar za obrazovanje i razvoj koji nudi sve te veštine kada je u pitanju ne samo formalno obrazovanje, nego ono neformalno koje im sutra treba za život preko našeg Centra za obrazovanje i razvoj koji pruža sve te veštine deci besplatno. I to je nešto, to je pomoć deci, pa će to tako i mali Miloš koji će krenuti u školu u Bukovcu koja je opet tako renovirana, pa će imati i moguće da prati određenu nastavu van nastavnih aktivnosti, učiti, pohađati folklor, matematiku posebno, igrati sve ono što se deca i u drugim velikim gradovima igraju. Dakle, ne pravimo razliku između velikih gradova i malih opština, ne pravimo razliku između Varoši, Mionice i sela Bukovca. Gledamo da sva naša deca imaju mogućnost da dobiju sve ono što deca čitavog sveta dobijaju. Svaka čast, vi ste to vrlo lepo i sistematično osmislili. Pa dobro, to je naš zadatak. Dobro, nije samo var, vi to ističete kao skroman čovek, ali niste vi
jedini, znate, koji to, a drugi nekako kao da zaborave na humanost. Pa dobro, hvala. Mislim da su svi ljudi podjednako dobri, samo svoju dobrotu treba da pronađu u sebi. Mislim da svi ljudi koji žele da pomognu drugima mogu to da urade, jer će se oni sami bolje osjećati. Nadamo se da će vas čuti. Da li možda postoji nešto u čemu bi građani koji nas sada gledaju naš jutarnji program mogli da pomognu, da apelujemo sad u ovom trenutku na njih, da li postoji nešto što je možda potrebno nekome iz vaše opštine? Pa naravno, gledajte, uvek je ta pomoć dobrodošla u različitim segmentima, u različitim oblastima. Recimo, mi ćemo imati akciju, morat ćemo nešto nameštaja Radovanu da obezbedimo, pa recimo to, ili lupam deci obezbediti neku besplatnu ekskurziju, kao što smo imali slučaj pre nekih 7-8 dana gde je naš ministar inostranih poslova, gospodin Selaković, organizovao ekskurziju svih Mioničana da posete njegovo ministarstvo, posete muzej Crvene zvezde, da posete hram Svetog Save, da budu prisutni na proslavi dana zastave. Dakle, to su neke lepe stvari koje su uvek dobrodošle za nas, da kažemo, koji smo iz tog malog mesta Mionica, iz ruralnog kraja, a da smo blizu ovde velikoj prestonici. Znači, kreće akcija nabavke nameštaja za porodicu Vučić, pa da će raščuti ovi proizvođači i prodavci nameštaja, pa će se i oni uključiti u to. Evo ih pozivamo ako imaju mogućnosti da pomogu. A mi ćemo to ispratiti. E pa dobro, to će biti zaista lepo. Ukoliko, hteli ste da kažete, ukoliko ima mogućnost da... Ukoliko ima mogućnosti neko na bilo koji način da pomogne porodici Lučić kad se bude useljavao vezano za nameštaj, za određeno opremanje, belu tehniku i tako dalje, ta pomoć uvek dobrodošla, bit će dobrodošla, a mi smo tu eto zahvalni, kažem, ipak je on jako skroman čovjek, on neće ništa da kaže šta mu treba i stalno moramo da izlačimo, pitamo, pa dobro rado, ne, reci šta treba. A na pragu smo zime, treba će i ogrev. A na pragu smo zime, tako je, tako je. Treba će i ogrev. Tako je. A verovatno će nas čuti. Hvala puno što ste bili naši gosti. Radovane, hvala i vama. Hvala i vama. Radovan je svoj život riskirao za našu Srbiju i ja mislim da je ovo najmanje što je Srbija za njega mogla da uradi, zahvaljujući Bobanu Jankoviću, predsedniku opštine Mionica, naravno i sugrađanima, ali neko je taj pokret morao da povede. Poštovani gledalci, nastavljamo sa temama. Ostanite uz kanal Happy televizije, idemo dalje i vraćamo se ubrzo u studio.